conduits de la mort pour moi. Tu... Yeah. God, this is a bloody old stuff. Zapovesti da morate sa mnom. Guru, sprovodite u varoška kuće. Ne, vi ćete sa mnom, oni će za nama ići. Moj, ja nikad nisam bio u varoška kuće. Veruj, meni je jako žao što se to baš tako dogodilo. I? A da vi tamo kažete da niste na našoj kod kuće, da to prođe bez mene? Ne mogu, čini. Ajde. Ajde, ti bolestan su. Bolestan su, imam korik. Bolest u ovakvim slučajevima ne ekskluzije. A da vam dajem... Da vam dajem jedna lepa jabuka da me pustite. Hajte na nedelje dan, a? Više iz ljubavi prema vašoj gospodičnoj kćeri pripadam njenu ruku. Hristo. Svuda ne ide u Bogu i smrti. Neće mogući. No pogledajte li vi nama ove banke i obligaciju jamčno? Pa mogu ja ime uzeti vašu. Evo da je vamo zaporili u duća. Znao sam.
da dođe Anakema. Reči na srpsko jedno slovo. Sum došla da mi dajš... Imaš li uvo da čuješ? Prijanjo? Imaš li moment? Hoći da mi vatiš ovo. Ako? Ima pravo. Nek mi vati za oko.